Da, dobar dan, dobro reč. Pa ja ne znam, u stvari, kad kažemo politika, na šta mislimo? Ja tu, kao što rekoše i Rale i Minja, ja ne vidim neku politiku. Ja vidim da u Srbiji postoji jedna kriminalna interesna grupa koja možda predstavlja neko političko krilo kriminalne grupe, ali ne vidim da postoji bilo kakva osmišljena politika koja na nas utiče. Ti ljudi se bave svojim interesima, otimaju za sebe, za svoje jednopartijice i surovo kažnjavaju sve one koji im stanu na put jer im sprečavaju njihove interese. Ne mislim da tu postoji bilo kakva osmišljena politika ponižavanja nas. Postoji jedna ogromna cenzura elementarnih vrednosti na kojima treba da počiva svako demokratsko društvo, a na kojima mora da počiva i svaka ozbiljna umetnost. Svaka umetnost, koja god ona bila, mora da se tiče apsolutnih vrednosti pravde, ljubavi, morala, časti. Nema razloga da ih unižava, nema razloga da ih cenzuriše, a umetnost jeste jedan odgovor na svet ili želja da se popravi svet do njegovog apsoluta, do njegovih maksimalnih mogućnosti. Samim tim ste vi prirodna opozicija svakoj vlasti, pa čak i najdemokratskijoj vlasti, koja je i takva najdemokratskija, mora da ima mehanizme prinude, vojsku, policiju, tajnu policiju itd. A kamo je nekoj ovakvoj vlasti kojima je elementarno nepoznata svaka od tih pojedinačnih stvari na kojima počiva umetnost? Osjećanje pravde, osjećanje časti, osjećanje zajedništva, osjećanje morala itd. I njihov odnos prema umetnosti i prema obrazovanju, a to su dve najponiženije kategorije u društvu, jeste upravo odnos ljudi koji se jako trude da se nikada ne uspostave te vrhovne vrednosti, jer te vrhovne vrednosti automatski govore protiv njih. Kaže Ilarion Ruvarac, a vi na ovom fakultetu bolje znate od nas ko je on i šta je on, u toj sjajnoj drami Vide Ognjenović ili Biro Kneževe večere, kad govori Jaši Tomić i ondašnjim srpskim glavešinama, željni da falsifikuju to malo istorije, kaže, vi namerno držite ovaj narod na stadijumu stada, na stadijumu krda, jer će normalno pametniji narod tražiti pametnije vladare. To neulaganje u obrazovanje, to neulaganje u kulturu jeste potreba da se taj narod pretvori u krdo i to je, nažalost, dalo fantastične rezultate. Taj narod reality programa, taj narod opšte estrade, političke reality estrade, narod Pinka, Informera, narod koji je sprema se postroji za jedan sendvič tamo gde mu kažete, taj nemisleći narod jeste produkt višedecenijskog unižavanja sistema obrazovanja i sistema kulture. Kad Radina pita kako politika utiče na nas, ono odlučuje o našem budžetu. Budžet za kulturu u Republici Srbiji već nekoliko godina unazad iznosi 0,62, 0,61, 0,62 ponovo i tako dalje. Ne može kultura da počinje sa nulom. Ne može ništa što ima veze sa kulturom da počinje sa nulom. Znate sami, sve što se pomnoži sa nulom daje nulu. Sve što se sabere sa nulom ne ide na dobro. Mi smo za njih nula. Oni su već dizanjem ruku u Skupštini, oni su glasanjem rekli ko smo mi. To postavljenje mediokriteta redom u instituciji kulture, to insistiranje na umetničkoj malograđanštini gde god se može, to je već nus proizvod nečega. Ali ako ste vi odredili da je kultura za vas nula i nešto, onda ste vi jasno stavili do znanja kakvu državu hoćete, jer, kažem, suštinska reforma sistema obrazovanja i reforma sistema kulture bi svakako napravila neko novo građanstvo, a tom novom građanstvu sigurno je bila potrebna ovakva politička elita. I to je negde za mene vrlo jasna jednačina. Ja, za razliku od Radine, bez obzira što su mnoga imena na ovom spisku, ja ne mislim lepo o našem pozorištu, moram da priznam. Ima izuzetno hrabrih ljudi, ima mnogo sad već nekih nezavisnih trupa koje, boreći se da
ugrabe svoj deo profesionalnog života, prave neke iskorake. Ima naravno sjajnih i pametnih ljudi koji javno nastupaju, ali je mnogo veći broj ljudi iz teatra koji javno nastupaju nego što možete videti na našim scenama neko hrabro, pobunjeno i revolucionarno pozorište. Naš teatar je, kažem, udavljen tom umetničkom malograđanštinom. Naš teatar nije ogledalo svog vremena. Naš teatar je proizvođač magle. Mi pravimo sipino mastilo za ovu vlast. I u tom crnilu se retko vidi šta je to suštinski dobro. Kad pogledate repertoare naših najvećih teatara, pre svega u Beogradu, teško ćete vidjeti da živite u zemlji gde je uništena moć govora, gde postoji taj stepen cenzure, gde u javnom diskursu nemate polemiku, gde živite u jednom obliku totalitarizma koji je stran svakoj umetnosti i na koju umetnost mora da reaguje mnogo burnije nego što mi reagujemo. Ali kad pogledate repertoare tih teatara, nećete njima naći ništa što suštinski odgovara tom izazovu vremena. Mislim da smo mi mnogo bučni u ovoj polemičkoj sferi nego što smo to kad se digne pozorišna zavesa. Tamo i dalje traje, bar kako ja mislim, neki teatar iluzija, a ljudi koji vode ovu zemlju su nas ostavili bez ikakvih iluzija i mislim da treba ogoliti to nemanje iluzije, da treba biti prosto mnogo radikalniji u tom odgovoru umetnosti na vreme u kome živimo. Meni je mama radila na psihijatriji 30 godina i ja sam od malena spreman za susret sa ovom političkom elitom Srbije. I znam još od malena jednu dijagnozu koja mi se dopala kao čudna reč kad sam bio mali, a zove se pseudologija fantastika. Pseudologija fantastika je ozbiljan poremećaj ličnosti koja potpuno izmisli svoj svet i onda apsolutno veruje u sve što je izmislila, u ljude, u događaje i vrlo agresivno reaguje ako mu oponirate ili ako ukidate stvari u njegovom izmišljenom svetu. I pseudologija fantastika je jedna od najfantastičnijih i najtežih poremećaja ličnosti. Mi smo svi trenutno u Srbiji žrtve pseudologije fantastike jednog čoveka. Ima komada u istoriji dramske literature koji su sami po sebi žanar. Kao što je Hamlet u toj svojoj složenoj strukturi od svega pomalo. Pa ga Eliot nije voleo, neki su ga voleli i tako dalje. I naravno postoji taj veličanstveni Kralj i bi, koji je žanar za sebe. Može da bude groteska, može da bude farsa, može da bude šta god hoće, ali kad kažete i bijevština, onda svi mi znamo na šta se to odnosi. Imate jednog apsolutnog vladara koji u svom mentalnom sklopu ima brižljiv skup psihijatrijskih dijagnoza. Imate to večito drugo dete, tog Šešeljevog potrčka, tog Tominog potrčka, tog brižljivog skupljača kompleksa, koji čeka svoj trenutak i pravi svoju pseudologiju fantastiku. Bilo bi dobro kad bi tu postojao neki sistem na koji vi možete da reagujete. Međutim, mi koji znamo i bija, znamo da sistema nema, da je sistem on sam i da se taj sistem dnevno updateuje nekim čudnim algoritmom koji ni njemu samom nije poznat. U tome je veća tragedija ovih jadnih ljudi oko njega, koji su opet vrlo karikature za sebe, ti Vulini, te Sline, ti Gašići, ti ljudi koji ne znaju s kojim će se karakterom probuditi ličnost koja vlada njihovim životima. I koji moraju da budu spremni na dnevni update novog psihološkog profila vladara Srbije, koji ne znaju koju vrstu poremećaja će tražiti u njih toga dana, koju vrstu političke zloupotrebe, koju vrstu nasilja nad urbanističkim, arhitektonskim i ostalim nasleđem, koju vrstu krivotvorenja realnosti, koju oni tako duboko upleteni u zlo koje se vrši nad Srbijom, očigledno moraju da rade, jer iz toga se teško izlazi. Ali možete zamisliti kako izgleda kad bilo kome od njih pozvane ujutru telefon i pojavi se slika Aleksandra Vučića. A vi ne znate
S kojim od Aleksandra Vučića tog trenutka razgovarate i šta ćete tražiti od vas? E, ta vrsta opasnog izopačenja političkog karaktera jeste nešto što je, što kaže Minja, što postaje horor. Još pre 3-4 godine u nekom intervju kad su pitali, a tad su nažalost mnogi bliski saradnici Zorana Đinđića i neki još bliži ljudi njemu rekli da prepoznaju osobine Zorana Đinđića u Aleksandru Vučiću. Ja sam rekao da ja isključivo prepoznajem osobine Idi Amina Dade. I svih tih monstruoznih stvari koje Idi Amin radio sobstvenom narodu, svojim političkim protivnicima, te bizarne igre sakaćenja, kolektivnih rituala, ubijanja, i življavanja nad kompletnom nacijom koja je na kraju postala apsolutno nekontrolisana. Mi živimo u zemlji u kojoj taj kralj i bi na dnevnom nivou krši svoje ustavne ovlašćenja. Do te mere da ga svakoga dana treba uhapsiti više puta. Mi u našem zakonodavstvu imamo mogućnost građanskog hapšenja. Kad vidite neku osobu koja radi kriminalnu radnju, vi imate zakonsko pravo da je uhapsite i privedete pravdi. Jer krši zakon evidentno. Ne mogu policajci da budu baš svuda, a vi kao odgovoran građanin imate pravo da izvršite građansko hapšenje. E pa ja se nadam da će u toj vojsci, policiji, tajnoj policiji, njegovom privatnom obezbeđenju, među njegovim kuvarima, postojati jedan koji će imati hrabrosti da izvrši građansko hapšenje Aleksandra Vučića. Čoveka koji dnevno nakaradno krši ustavno ovlašćenje, koji se prosto sprda sa demokratskim sistemom u ovoj zemlji. To je nešto što će kad tad očigledno morati da se uradi da bi ovo bila iole normalna zemlja. E naravno, kako to pozorište, što kaže čika Šekspir, jeste ogledalo društva, mi koji živimo u IBF-štini, mi jesmo mi ne možemo da u liku i bija ne prepoznamo i sopstveni lik, i to je ono što Rale sjajno kaže. Mi smo ovo omogućili. Bila bi, svi smo bili jako relaksirani da su ti ljudi izvršili vojni udar, napravili puč, pojavili se na televizijama i rekli, e, mi smo sad vaša prinudna vlast, bit ćemo tu toliko i toliko dok nas ne oterate, ovo je sad naša zemlja i tako dalje. Međutim, problem ove naše nesrećne zemlje što su to demokratski izabrane vlasti. I ukoliko poštujete demokratiju, u svu uzurpaciju izbornog sistema, izbornog procesa i tako dalje, vi morate da kažete da ovi ljudi su demokratski izabrani. Ali ako su ti ljudi takvi legitimni predstavnici vlasti, ko smo onda mi koji smo ih izabrali? Kaže, Minja, najveća partija u istoriji sveta. 700.000 Srba, zvanično, Srba, izvinjavam se, da ne zvučim kao Sergej Trifunović, stanovnika Srbije, je učlanjeno u Srpsku naprednu stranku. To je svaki deseti građanin. Odbite one koji su previše mali da bi bili učlanjeni, odbite one koji su previše stari da ih bilo šta od toga zanima. Znači, prilike svaki peti punoletni Srbijan član Srpske napredne stranke. I to će opet biti neki ljudi koji će poslije govoriti, jao, morali smo, jao, bili smo uceljeni, jao, nismo znali šta ćemo, jao, vi ne znate kako je nama bilo strašno, ja ne želim da znam kako je njima bilo strašno. Ja mislim da onog trenutka kad čovjek pogazi svoje elementarno dostojanstvo, kad pristane da bude član tog pogona zla, on mora da bude svestan da saučestvuje u nečemu što je tako strašno. I za to mora da snosi posljedice. Sve o svemu, odužio sam, ali mislim da negde, kako god ta IBF-ština bila nepodnošljiva i kako god je opasna i nepredvidiva, moramo da budemo svesni da smo je mi omogućili. Još jedna stvar i završavam. Prvi intervju koji je dao Vaclav Havel, kad su ga direktno iz zatvora doveli na hrad da bude predsednik Češke i koji je prenosila Češka državna televizija, gledali bukvalno svi Česi, onda su ga pitali šta možete da kažete o strašnoj prošlosti koju smo morali da preživimo. I Havel je rekao, ja znam da svi očekujete da kažem da je ovo ružno odelo koje smo morali da nosimo, da su nam sašili drugi, Rusi i razni neki drugi. Ali ova nacija neće moći da se pomeri
iz mrtve tačke, ukoliko ne shvatimo da smo ovo ružno odelo sašili sami sebi. E pa mi smo ovo ružno odelo sašili sami sebi. Pa i potpuno se slažem i sa Minjom i sa Raletom da je to u pitanju jedan dugotrajan proces sa neizvesnim rezultatom. A isto tako ja na političkoj sceni Srbije u svom moju ogromnu antipatiju prema srpskoj opoziciji ne vidim nikoga ko je spreman da započne taj proces promjena. Ja nekako mislim da morate sebi da odredite cilj kakvu zemlju hoćete da imate. Šta vas to zanima? Šta će to biti na kraju ostvarenja naših ciljeva? Pa da onda u odnosu na to pravite sve ostalo. Evo, mi sad imamo sve ove šetnje, pobune i tako dalje, a niko da nam kaže, dobro, ako bismo osvojili tu demokratiju, hoćemo mi ostati zemlja tako rigidnog neoliberalnog kapitalizma? Hoće taj korporativni fašizam i dalje biti uređenje naše zemlje, samo ćemo poštovati neke demokratske zakone? Kad moj omrznuti lik, vlasnik fabrike Jura u Nišu, Korejanac, gde radnici inače nose pampers pelene kao u fabrici Geox u Vranju, traži pre mesec dana da radnici potpišu aneks ugovora o radu, da potencijalni gubitak kompanije može da se naplati od njihovih plata koje su inače između 250 i 300 evra, i da bez nadoknade može da ih pošalje u drugu fabriku u Leskovac, 55 km dalje, bez obrazloženja nadoknade, i da ima prava da trećinu radnog vremena podigne na do 12 sati rada zbog nekih proizvodnih planova. Ko to ne potpiše, gubi radno mesto, svi potpisuju. A gospodin vlasnik fabrike ne želi da da izjave za medije, jer kaže da sve što on radi jeste apsolutno u skladu sa važećim zakonom o radu Republike Srbije. To je taj zakon koji prodaje roblje za sitne novce. Mene zanima kako će se promeniti taj sistem. Valja se poštovanje zakona o nekoj normalnoj zemlji koja se ne zove Srbija podrazumeva. No, sve u svemu. Pa kad napravite sebi neku grupu ljudi koji ima jasan cilj, kakvu mi to zemlju hoćemo da imamo, onda se, bar po meni, pravi neka vlada u senci. Izaberete neke najpametnije, najsposobnije ljude, neke ljude koji će svojim znanjem stajati i dokazivati upravo ta važna čvorišta, važna uporišta vaše buduće države, i dnevno ponižavati ove neznalice sa vlasti konkretnim, pametnim rešenjima. Pa onda vas ne mrzite da prođete kroz celu Srbiju više puta, da nije to revolucija tweetova i Facebooka i ostalih viralnih i virtualnih stvari, nego jedno mukotrpno pešačenje kroz Srbiju, pa za godinu, dve, pet nekog poštenog programa, neke poštene zemlje, nekih čestitih ljudi, možda dođete u priliku da nešto promenite. Ja sam naravno levičar i gajim velike simpatije za Jugoslaviju koja je postojala, ali gajim i veliko poštovanje za ljude koji su, za razliku od nas danas i za razliku čak i od naših današnjih političara, imali hrabrosti i želju da svojim ličnim primjerom i ličnom žrtvom omoguće kreiranje nekog drugog sveta. Lako je danas biti duhovit na temu Josipa Broza Tita i Moše Pijade. Ali Moša Pijada i Tito sede u Lepoglavi u nemogućim uslovima. Moša Pijada prevodi Kapital, što je bazična knjiga budućeg uređenja države. Možda pametniji primjer je moja omiljena ličnost sa te leve strane, Koča Popović. Neko ko nema nikakvih materijalnih ili bilo kakvih drugih imperativa da bude na strani te ideologije, ali veruje da je to kreiranje jednog pravednijeg sveta, pa onda podnese ogromne žrtve u privatnom životu, u zatvoru na Ciganli, u španskom građanskom ratu, u drugom ratu. To su šume, nespavanja, batine, zatvori, pa posle 10 godina pakla dođete u priliku da kreirate neki svet gdje ste podneli ogromnu ličnu žrtvu. To ne znači da je taj svet ispravan i da je donao mnogo toga dobrog. Ja imam sam milion primjedbi na to sve. Ali neko je učinio ogromnu žrtvu
da se svet promeni. Mi smo danas, ako tweetnemo, promenili. Dva sata nakon stajanja ispred Skupštine, ljudi se dogovaraju gde će da jedu i u koji kafić će ići. Ne postoji nikakva spremnost većinske Srbije ili većinske opozicijne Srbije da podnese žrtvu za promene. Ta udobnost revolucije, to što kaže neko isto na tom na Facebooku gde je već da su partizani subotom o 6 išli u rat, ne bi se ovo promenilo. Prosto mislim da je i do nas, do naše spremnosti da se odreknemo, do naše spremnosti da se žrtvujemo, do naše spremnosti da ugradimo nešto od sebe, da žrtvujemo sopstvenu udobnost, da žrtvujemo sopstvene privilegije, da bi se ovo nekako promenilo. Mislim da oni znaju za tu našu ušuškanu, dobru, malograđansku potrebu da nam bude fino. Oni trguju sa našom udobnošću. Oni nas radije kupuju nego tuku. Oni znaju da mi nećemo izdržati do kraja. I mislim da im treba pokazati neko hrabrije lice, a ne ovo lice za koje znaju da će kad tad otići kući ili u kafić. Eto, hvala. Da, ili je kreativno, ili je industrija. To je sad, to je svođenje pojma kreacije na proizvod, na ono što smo malo pregovorili, na produkt neoliberalnog kapitalizma, da sve mora da ima svoju upotrebnu vrednost, da sve može da se naplati i da se isplati. I to je vrlo opasna podmetačina na javnoj sceni Srbije, da će kreativne industrije nešto promeniti ili da će se kultura gurnuti u sferu proizvodnje, a da će nam se oduzeti to pravo na eksperimente, pravo na slobode, pravo na greške u ostalom, pravo na umetničke istraživanja. Ali ono što je meni mnogo strašnije kod tih kreativnih industrija, a ima veze sa ono što smo malo pregovorili, sa tim opštim nipodaštavanjem institucija, zakona, sistema demokratskog odlučivanja, to je taj paralelni svet odlučivanja u Srbiji. To je jedna interesna grupa, jedna paralelna grupa koja sprovodi kulturnu politiku za koju je zvanično po zakonima ove zemlje zaduženo Ministarstvo kulture. Ja u tom ministarstvu mogu da mislim šta god hoću, ali ono ima svoje ovlašćenja, kreiranje kulturne politike, sprovođenje kulturne politike je stvar Ministarstva kulture. Odjednom se pojavlja neka neformalna grupa. Ta neformalna grupa ima ogromnu moć da odlučuje o raspodeli sredstava na konkursima, o rukovodećim kadrovima naših institucija kulture itd., a nema u stvari nikakvo pravno i zakonsko utemeljenje. To iživljavanje sa zakonima, to napuštanje sfere zakonske regulative je užasno opasno za Srbiju. I na isti način na koji je taj dvorski LGBT tretman premijerke Srbije sramotan i skaradan za Srbiju. Nemoguće je da kao u nekoj predrevolucionarnoj Francuskoj imate salone koje odlučuju o državnoj politici, gde se meri i vaga uticaj salona, madame de ove i one, madame de ove i one, pa to kreira politiku. Politiku u demokratskom društvu mora da kreira jedan vrlo jasan sistem koji daje rezultate. Da me se ne shvati pogrešno, ja nemam apsolutno ništa protiv LGBT opredeljenja premijerke Srbije. Ali ako se nalazite na tom mestu, krajnje je licemerno da uživate te dvorske privilegije svog LGBT statusa. Onda to morate da zakonski omogućite svim drugim osobama u toj istoj zemlji koje se tako osjećaju, koje mora da steknu ista prava koje ste vi sebi svojom pozicijom omogućili. Ili da snosite zakonske posljedice po ovako rigidnim zakonima kako to u Srbiji trenutno jeste. Nemoguće je tu vrstu ojavljenog licemerstva smatrati normalnim. I ta vrsta, kažem, izrugivanja zakonima, da zakoni važe za neke ljude, a za neke ne, jeste nešto što Srbiju stavlja tako u opasnu klackalicu slobodne interpretacije zakona, ko kako hoće. I to je nešto što po meni ne ide na dobro, ali, kažem, na sreću ovih koji tako radikalno krše zakone, ja ne vidim ko će sa druge strane njih naterati da poštuju zakone. Eto. U vreme kad se ja vodio teatr, radili smo neko istraživanje, tada je bio da je 2%
stanovnika Beograda ima kulturne potrebe. U to nije ulazilo samo pozorište, i bioskop, i odlazak na koncert, i sve to zajedno je 2%. Znači, mi svi zajedno, kad se skupimo, mi ne prelazimo cenzus nekih izbora. To je posledica nečega što je urušavanje jednog sistema vrednosti decenijama. Mi smo kao klinci imali organizovano sa osnovnom školom, srednjom školom, obavezne odlaske u pozorište jednomesečno, radne organizacije i tako dalje. Drugi tretman kulture je bio. Vi ovim urušavanjem sistema obrazovanja prosto proizvodite ljude koji nemaju kulturne potrebe. Mi ćemo za 50 godina biti ono što je opera danas, govorim o ovoj konzervativnoj interpretaciji opere, ne o vrhunskim svetskim kućama. Ali bit ćemo jedna okamenjena stara umetnost koja nikoga ne zanima. Jer da biste vi čitali knjigu, išli na izložbu, balet u teatar, već od obdaništa mora postoji jedan sistem kulturne politike koja vas usmerava ka tome. Da su to neke bazične vrednosti, da će to nešto značajno uticati na vaš život. Da čitav jedan svet jeste ta duhovna nadgradnja koja je neophodna. Ali ako imate u stotinama sati dostupnu najjeftiniju zabavu na televiziji, u reality programima, gde se forsira primitivizam svake vrste, gde se bukvalno svesno i tendenciozno poprošćava sistem vrednosti i ukusa, onda to naravno mora da ostavi velikog traga i na samu pozorišnu publiku. Pa onda neka pozorišta na to reaguje najpogrešnije moguće, utrkujući se u jeftinim oblicima zabave sa reality programima, a nemoguće je ići toliko nisko. Što kaže Rousseau, pakao nema dno, ima samo nivoe. Pa mi prosto nemamo gde više dole u odnosu na njih. A imate i neke stare pozorišne kuće, a to postoji, verujte, samo u Srbiji, da imamo te velike umetnosti u pozorištu koje niko neće da gleda. Jer za Boga to je umetnost. Svuda na svetu je ono što je najbolje i između ostalog i najgledanije. Vrhunska vrednost jeste jako prepoznata. Mi malo imamo tu faraonizaciju u pozorištu u nekim našim pozorišnim kućama koje ja vidno ne volim. Očigledno treba mnogo edukacije, očigledno treba, mi smo sa Minjom radili nekolicinu projekata ili ih planiramo, a neke počinjemo u našim stanovima, neke u garažama, za neke iznajmimo prostore. Poslednjih nekoliko smo počeli bez ikakvog budžeta, smatramo da je važno to što radimo. Mi moramo da iskoračimo ka publici, pre svega ka mlađoj publici. Drugo, kažu savremeni psiholozi, to su analize koje su rađene samo u proteklih 10 godina, da je percepcija publike prvi put gotovo dvostruko brža od izvođačkih umetnosti. Svi imamo te multitasking mozgove, možete da pratite od jednom 3 stvari, 4, 5, 6, a mi smo i dalje uglavnom u pozorištu fabule. 8 minuta, 18 minuta traje scena koju vam treba ispričati da biste zaključili. A vi iz prvog pogleda, jednog gesta, shvatite šta će biti na kraju scene. Ubrzava se percepcija publike. I mislim da mi moramo i na temu estetike, ne samo na temu ovih društvenih stvari o kojima pričamo, da pronađemo nešto što jeste estetički odgovor na zahte vremena. Ne utrkivati se po svaku cenu sa tim, ali postati svestan da publika po prvi put misli brže od nas. Kultura dijaloga je onda ultimativno okretanje mikrofona, eto to je, da. Ja ne znam, ja ne radim ni u kakvoj instituciji, prosto moja grupa je onaj tim ljudi s kojima trenutno radim predstavu i mi svako otvaramo sve moguće teme i te predstave nas se uglavnom tiču, nama su važne. A opet mislim da ova druga vrsta ljudi koje upravlja teatrima, a zna i sama da nema nikakvih kvalifikacija doli političke pripadnosti, nema potrebe voditi dijaloge sa njima, pa oni znaju da ne znaju kao što mi znamo da oni ne znaju. Mislim, oni baš nemaju nikakve referencije, to se po repertuarima raznih kuća vidi. Mi reagujemo tamo gde možemo da reagujemo. Eto, taj Sombor, ta skarednost sa postavljanjem jedne koleginice koja ni na koji način nema kvalifikacije i koje preporučuju za mesto upravnika tako važnog teatra, jeste nešto smo svi reagovali, pa mislim da smo to trenutno zaustavili.
ali prosto voditi dijalog sa gluvima je besmisleno. Ti ljudi da imaju iole svesti o sopstvenom neznanju, o beznačajnosti, o netalentu, ne bi bili tu gde jesu. Kad neko prihvati, znajući koliko ne zna, da bude direktor teatra, ne postoji način da mu promenite svet. Taj svet je već toliko izopačen za sebe da prosto treba raditi druge predstave, raditi ono što možete da menjate svet na nekim drugim mestima, ali teško će se ti ljudi promeniti ikada. I prosto teško će se taj mehanizam partijskog postavljanja ljudi promeniti, nema čak mnogo veze samo sa ovima, to nažalost nije specijalitet samo ovih vlasti, to je kod nas onako sa dužom i neprijatnijom tradicijom. Pa prvo da budu hrabri tamo gde rade, kaže Julian Assange u onoj sjajnoj knjizi Necenzurisana autobiografija, a svaki put kad vidimo neku nepravdu, a ne reagujemo na nju, mi treniramo naš mozak da postane popustljiv pred zlom. Jednog trenutka više nismo upotrebljiva biće koji imaju pravo da reaguju, a prosto smo se izdresirali da ne reagujemo na nepravde. Mislim da ovde od svih nas bar svako zna jednu nepodopštinu o kojoj ćuti i koju iz svojih ličnih interesa, poslovnih, privatnih i tako dalje ne raščišćava. Bilo u privatnom životu, bilo u poslovnom životu, bilo u odnosima u javnoj sferi, nekad je udobnije oćutati nepravdu. I tu počinje piramida koja se ne zaustavlja. A s druge strane, u ovoj društvenoj sferi mislim da nam nedostaju akcije. Mi smo stvarno 90-ih, moj jedini ulazak u ovu salu koja se gotovo nije promenila je bio 91. posle onih martovskih demonstracija, pa kako skrenuo studentski ti protesti, pa smo bili ovde, pa u rektoratu, pa svuda, ali nekako se 90. nosi drugu vrstu kreativnosti. A ono što je meni ponižavajuće u vezi naše opozicije, to je to potpuno odsustvo mašte. A odsustvo mašte obično povezujem sa viškom desnice. Znate, tad je stvarno u vreme kad se hapsilo, to su vidjeti čuveni i zaustavljeni automobili, ne može niko po zakonu da vam zabrani da se pokvari auto u sred Beograda, ali smo stvarno imali dan za njih neki važan kad je čitav grad bio blokiran. Stanete kod Albanije, podignete auto, upalite sva četiri i kad svi tako podignu, kompletan Beograd je blokiran 8 sati. Ne može niko da prođe, uključujući njih same i sve što su namerili. Postoji mnogo tih kreativnih destrukcija u odnosu na vlast. Neke su naravno radikalne kao što je štrajk glađu. Ali to pripada malo i mladosti i studentima ili bi te organizacije koje žele da privuku pažnju građana moraju da ponude neku vrstu kreativnih timova koji ne bi bili ajmo samo da šetamo. Ja imam problem sa pritiskom, meni prija da šetam, ali ne mislim da je demokratija ovisna o šetnjama samo. Prosto mislim da nešto konkretnije mora da se uradi nego što je, a sad ćemo mi šetati dok svi ne smršamo i ne grujušamo krvni pritisak. Mislim, prosto nije suština demokratije da budemo zgodni, nego da budemo slobodni. Da se zna.